Evo nas na bazenima u Smederevskoj Palanci, Terme Kiseljak, sve spremno za početak nove sezone. Gospodine Gile, ove godine odlučili ste se da ranije za sve posetioce, za one koji će leto provesti na Palančkom bazenu, ranije nego što je to uobičajeno, evo već je polovina maja, a vi ste spremni za novu sezonu. Pa jeste, nama je cilj, ako da Bog zdravlje, da to radi cele godine. Nažalost, do sada to nije imala prilika da se bazeni preurede, srede, doteraju, da možda rade preko celu godinu, jer ceo plan i logistika je bila da ovi bazeni rade preko celu godinu. U startu kad smo došli, nažalost, dešavalo se šta se dešavalo, političke promene, nestabilnost, i mi smo morali da stanemo dalje sa ulaganje, da vidimo gde smo, šta smo. Ovde je plan bilo, imam i projekat, da se napravi hotel sa nekih 30-ak sobe i da se naprave zimski bazeni za rad koji bi zimi radili, i onda u etapama da se gradi da bi se ova termalna, lekovita termalna, ovo je izuzetno lekovita termalna voda, iskoristila. Ali sad nećemo o tome koji kriv, koji prav, daj da vidimo da li možemo nešto napred da radimo. Mi smo prišli ovom poslu ozbiljno, mi imamo već dve banje, sada gradimo jednu banju u Bosni, u Bjeljinu, tamo negde oko Doboja, i ja baš sutra tamo idem, ide dobro, hvala Bogu. I nama je cilj, jer sa termalnim vodama i u ovaj posao sam ja i u Švajcarsku radio, tako da mi ništa nije novo, nejasno, samo sam to znanje iskoristio, ovde kopirao od njih, nisam trebao da filozofiram mnogo, samo da ih kopiram i ovde da prenesem i to da oživimo. Naravno, mi smo dovukli skoro 500 metra sa specijalnim cevima i pustili, i bazeni su sa lekovitom, toplom i hladnom vodom. Zašto to? Zato što mi pustamo sada negde oko 45 do 48 stepeni u ovom bazenu, gde ljudi mogu da koriste toplu vodu, a posle ta voda se ne baca, već se filtrira, ide u veliki bazen i bit će, nadam se, za neki dan 25-26 stepeni, veliki bazen za plivanje. Sad je 22-23, a zamislite za koliko dana, još kad budemo radili, podiže se temperatura, što znači imate termalnu toplu vodu koju možda koristite. Znači, da kažemo samo zvanično, danas su otvoreni bazeni. Zvanično danas, neki su bili pa loše vreme, ne, mi počinjemo, definitivno nije bitno, hoćemo da počnemo, i mislim da je to najranija sezona gde je počela, odakle bazen postoji, počeo da radi, uvek je počinjao tamo u juli i tako dalje. U suštinu, može ovaj centar, ima budućnost, i nadam se da će da dođu ljudi i u vlasti, i bez obzira mlađi ljudi koji mogu više da daju i da se napravi razumno da ovaj centar radi zimi. Dakle, generalno otvaranje sezone ovde ste uradili na održavanju, i tokom proteklih meseci ste radili, uložili takođe u sređivanje objekata, da kažemo i one osnovne stvari, znači da li se nešto promenilo u odnosu na prošlu sezonu kada je u pitanju ulaz, kada je u pitanju radno vreme? Evo ovako, radno vreme će se prilagođavati ono što publika hoće. Mi moramo se publike prilagodimo i tako dalje. Što se tiče otvaranja, znate kako, svake godine, ako vi ne uložite od 15 do 20.000 evra u centru da bi to doterali i krenuli ponovo da radite, tu nema, on vene taj centar. Ja imam isto ždrelo, i kad bi vam pričao tamo koliko ulažem godišnje, ali to je tako, vi morate non stop da ulažete i taj se kapital vraća duže godina. Ovde nema ništa na blic, već morate da uložite i da dobijete jedan deo toga, i tako da ulažete dalje i da to bude lep centar. Znači, cena ulaznica, radno vreme? Cena ulaznica i radno vreme, cena ulaznica će da bude isto verovatno kao prošle godine. Narod, mi sve što radimo, i ovde, i u Ždrelo, i u Sokobanju, radimo za srpski džep. Znači, i sve što se pravi i gradi, ja sam izričito, evo sad u Bosni radimo, mi radimo prvo za srpski džep. A dobrodošli stranci, niko njima ne brani, i kratko jasno. Znači, radimo za naše ljude, a svaki drugi koji dođe dobrodošao, samo mora da poštuje pravila ove zemlje.